Na programu podrške za početnike u poslovanju koji je realizovala regionalna razvojna agencija Panonreg učestvovalo je 12 polaznika, među kojima je bio i Zoran Bujinjac. Kako kaže, ovo je prvi put da učestvuje u ovakvom programu, a obuka je prema njegovim rečima ispunila očekivanja, te da su nova znanja korisna za pokretanje sobstvenog posla. Ono za šta će iskoristiti stečeno znanje, rekao je Zoran, i za pokretanje sobstvenog biznisa u oblasti turizma. Prijavio sam se na ovu obuku za početnike u poslovanju iz razloga što želim svoje dugogodišnje iskustvo u oblasti turizma da primenim na način da ja budem vlasnik svoje, nadam se, buduće turističke agencije, tako da čuo sam sve najbolje o Panonregu koji organizuje ovo i tako da sam se shodno tome i prijavio da oslušam ovaj dvodnevni seminar, jer smatram da je vrlo kvalitetno teoretska obuka, a imat ćemo sad i jednu kratku praktičnu, da je nešto što nam može pomoći prilikom konkurisanja za sredstva za samozapošljavanje. Početnici u poslovanju, odnosno oni koji su osnovali firmu pre najviše 2 godine, kao i nezaposlene osobe, imali su pravo na ovu besplatnu obuku. Cilj je bio pružiti osnovna znanja koja su potrebna za održivi poslovni model. Na obuci su obrađeni svi važni elementi poslovanja, a polaznici su dobili po završetku obuke i potvrde. Kroz elemente biznis plana praktično smo prošli kroz sve elemente njihovog poslovanja o kojima oni treba da vode računa, da bi mogli da naprave jedan, kako se reklo, održivi poslovni model. Na kraju obuke ćemo im dati određene potvrde koje su im potrebne na budućim konkursima za samozapošljavanje ili na konkursima koje je sprovodi Ministarstvo privrede i Fond za razvoj, a tiču se kreditnih linija za nabavku opreme, uređenje poslovnog prostora i trajnih obrtnih sredstava. Iz Regionalne razvojne agencije Panonreg kažu da će se 12. marta održati obuka za pisanje poslovnog plana, te da će polaznici dobiti dovoljno instrukcije za pisanje aplikacije za program za samozapošljavanje kao i za program Fonda za razvoj.